U sremskom selu Putinci, u srcu ravnice, gde se poljoprivreda i dalje živi punim plućima, zatekli smo domaćina Slobodana Makarića, vlasnika firme Makara Agrar. Jednog od onih ljudi koji zemlju ne obrađuje iz navike, već iz uverenja. Otišli smo do pšeničnih polja. Pšenica za sada dobro izgleda, u stabilnoj i ujednačenoj kondiciji, što uliva nadu za dobru žetvu. O stanju useva pšenice Slobodan kaže. Pa kad mislimo o žitima, situacija je dobra što se tiče kvaliteta. Što se tiče posijanosti, posijano je dosta više. Ali će nas uništiti cena sigurno. I to je u zadnjih 3-4 godine tako non stop. Džaba ako ona rodi, ako nema cene, mi ne moramo izvući svoje novce i to ne znam. Pa da, to je sve. Sad još jedno imam prskanje u klasu, fuzarium klasa i onda do kombaj. Da, već je gotovo, pred 10 dana, 15 je odrađeno. Odrađeno je sve i lepo izgleda, lepo gusto i lepa boju, lepo sve ima sad. Za bolesti, ono i nije imalo bolesti, ali morali smo preći. Jeli, slušaj, kasno, kad bude kasno, onda je kasno. Pa vidi, pšenica je 90% dobra. 90% dobra, sigurno. Ima par njih koji su loše prehranili, koji su loše i posijali i pripremili, ali moja, na primjer, ja se nadam najboljem rodu od kako sam ja u Putincima. Pa ne znaš, zavisi od godine. Kako ne znaš koliko ćeš dobiti, sigurno ne znaš. Ali prvo moraš dati, pa onda normalno se moraš i nadati više nego onaj što nije dao. Ali ne znam, skupo je sve i što god više daš, normalno troškovi su veći. I sad sve opet cena sve tema tu. Ako on bude 20 dinara, ko je sada 21, to nema od tog leba. To kaki, uništit će ljude oni koji rade, ja ne znam. Ne, ovo ne valja nikako, sigurno ne valja. Koja cena koja bi mogla da poklopi? Pa vidi, 27-8 dinara na minimum. Nove troškove, a? Pa nove troškove, sve su veći troškovi. Sakup je skuplji, đubre skuplje, nafta je skuplja, hemija skuplja, sve je skuplje, samo cena žitarica dole, samo dole. I to ne valja nikako. Ovi malih i nestaje. Nijedan seljak više ne može da radi 2 jutra, 3, jer nema svoj kombaj, nema svoj ovo. Ali ja imam svoje kombaje, ali ja ne mogu svake godine raditi džabe. Treba taj kombaj obnoviti, treba kupiti novi, treba kupiti ovo i ne znam. A onaj koji plaća sve, nema ga nigdje. Ili prodaju na večito, ili u zakup. Od toga, Putincima nema 20 jutara da se radi na male površinice, ko radi 2 jutra, 3 i tako. Na njegovim parcelama radovi su uveliko u toku. I kako kaže, sezona ide svojim tokom uz uobičajene izazove koje ovaj posao nosi. Posao je to dobro prošla, ja imam 3 selice i tu mi tučemo preko 100 jutara dnevno. Šta si seo? Pa vidi, najviše dekalb. I lideje sam seo i ima jedno 4-5 vrsta sam seo. Pa vi znate šta ja sejem. Pšenicu, kukuruz, suncokreta, malo soju sam izbacio. Soje više ne mreš naterati preko tonu po jutru. I ako je 48-50 dinara, to nema od tog ništa. I sejemo malo više pasulja. Šta je razlog što soja nestaje? Pa razlog je velike temperature u cvetanju. I nema prinosa, zato nestaje. Tako i u pasulju. Ja sam pasulja imao po 1400 kila. Prošle godine imao 300 kila po jutru. Nema. Ali je u cvetanju temperatura 47 dana, ne oprašuje se uopšte. To je razlog? Pa razlog to je, da, velika temperatura. Kaži mi, kukuruz, jeste sejali gušće ili ređe? Pa onako srednji. Išao sam na 20, 19, 20, 21. Kako koja parcela i koja sorta. I tako da... Je to iz prošlogodišnjeg iskustva ili? Pa jeste, prošle godine smo išli sve na 19, pa je malo... Ali nema to veze, opet pričam ti, koji si na 21 isto je bilo, nema tu prinosa, nema... Ja jedini prinos što sam prošle godine imao, to je bio na predusev što je bio pasulj. Sami ste bili kod mene i vidjeli ste kako je. Tu sam imao 46-7 meteri po jutru. A ovamo svagdje 2 tone, 2200, 2300 i to je duplo manje.
Kako je krenula Slobo ova godina sad? Vidiš hladno, padavine i sve to? Pa vidi, ovo žito je dobro krenulo, a ovo ostalo sve sad vidit ćemo kako će biti. Počelo nicanje, niko kukuruz ili niko? Pa evo ga, izbija već, da. Ja sam ga oprskao dubinski već i sad čekamo šta će biti, pa kako poslije u 6. 7. listu opet preći ga i tako. Ipak nisu sve vesti dobre. Ove godine, kao i mnogi drugi proizvođači u Sremu, Banatu i Bačkoj, suočavaju se sa ozbiljnim problemima. Jatima vrana koje nanose štetu tek niklom kukuruza. No i pored toga, u njegovom tonu nema rezignacije, već više one tihe upornosti koja se u ravnici prenosi generacijama. Na kraju razgovora Makara nas ispraća uz kratku, ali jasnu poruku koja najbolje odslikava duh sela i ljudi koji žive od zemlje. Ko poštuje zemlju, zemlja mu vrati. Nekad više, nekad manje, ali uvek vrati. Iz Putinaca, gde se svaka brazda meri radom, a svaka sezona strpljenjem, ostaje slika jednog pravog srpskog domaćina i jedne borbe koja se ne prekida sa setvom niti završava sa žetvom. Poljoprivreda nije samo proizvodnja, to je odnos prema zemlji, vremenu i istrajnosti, a u tom odnosu najviše se vidi koliko vredi ljudski rad. Makarići, svaka čast.